Seriju od tri prolećna koncerta otvorili su članovi Hora i Horića Doma kulture. Dirigent Anita Nikolić kaže da repertoar za koncerte pred domaćom publikom biraju osluškujući reakcije Piroćanaca. Obzirom da uvek najveće interesovanje publike probude tradicionalne narodne pesme i umetničke obrade narodnih pesama, ovogodišnji koncert biće posvećen upravo tome. Trenutno Hor odraslih ima 24 člana, a Hor Horić ima 44. Ja pevam u Horu Doma kulture već 12 godina i moram da priznam da je amaterizam nešto divno, zato što okuplja ljude različitih profesija, različitih interesovanja, a spoji ih jedno koje je zajedničko i lepota je u tome što se glasovima kreira nešto divno, a muzika je univerzalni jezik koji svako razume i koji je svakome potreban. Veliko interesovanje tradicionalno je i za koncerte folklornog ansambla. Osim pirotskih folkloraca, na sceni Doma vojske nastupio je i dečiji ansambal kulturno-umetničkog društva Abrašević iz Valjeva. Igramo iz Banata, igre iz Srbije i igre iz okoline Leskovca. Tako da su to tri koreografije sa kojima će se naša deca dečiji ansambl predstaviti večeras. Ističe važnost saradnje folklornih ansambala u Srbiji. Smatram da je iz mnogo razloga bitno i zato što razmenjuju i iskustva, kažem, na sceni, ko šta uči, sa kim radi, pritom što Borko je zaista vrhunski profesionalac u svom poslu i meni je jako drago što imam priliku da uopšte, kažem, da sarađujem sa takvim čovekom i profesionalcem u svom poslu i mislim da će ova saradnja, da je tek počela i da će biti lepa i da će dugo trajati. Treći prolećni koncert biće održan u petak od 19 sati. U sali Doma kulture nastupit će polaznici plesne sekcije.